A ja najpre moram da izrazim veliku zahvalnost Ministarstvu kulture i Kancelariju za upravljanje javnim objektima, jer rekonstrukciju Doma vojske finansiraju oni preko kredita Svetske banke i na zadovoljstvo grada Pirota, dakle preko 3 miliona evra će biti uloženo u ovaj objekat, kompletnu sanaciju objekta i spoljnu i unutrašnju. Dakle, zaista dugujem jednu veliku zahvalnost Ministarstvu i Kancelariji. Da podsjetim ljude da smo mi kupili objekat Doma vojske od vojske, naravno zadržali smo isti naziv jer je to tradicionalni naziv u Pirotu, da smo izdvojili jedan deo količine novca, da smo sve platili i određeni broj stanova dali vojsci. Postali smo kao grad Pirot vlasnik ovog objekta koji naravno naslanja se i u logičkom je nastavku sa Domom kulture i bit će u funkciji kulturnih institucija. Ovde će biti korisnici i biblioteka, i Dom kulture će dobiti svoje proširenje, i Narodno pozorište će dobiti svoje proširenje, i značajno ćemo proširiti turističku organizaciju koja sada u okviru Doma kulture radi u poprilično skučenim, rekao bih čak i neuslovnim prostorijama. Ono što je posebno značajno, kao što vidite, nalazimo se na krovu Doma vojske. Taj krov je bio ravan krov, izolacija koja je pre 40 godina možda bila građevinski prihvatljiva, sada je to propalo, imamo ogromne probleme što se tiče prokišnjavanja u samom objektu. Pokušat ćemo, nego će to izvođač uraditi, da se potpuno saniraju ti problemi. Obići ćemo dalje Dom vojske, vidjet ćete da nema kvadratnog metra gde se nešto ne radi, ali ovde ćemo dobiti korisan prostor u negde veličini od 1500 kvadrata. Šta će biti ovde, još nismo odlučili, postoji nekoliko ideja. Ja pozivam i javnost da nam možda da ideju šta ovde da uradimo i smestimo. Jedna od ideje je da preselimo okrug u delu prostorija, s obzirom da okrug preko puta gradske, lokalne samouprave radi u isto neuslovnim prostorijama, a možda ćemo ovde proširiti i prostor koji ćemo namijeniti za ljude koji postoje u oblasti novih IT tehnologija. Dakle, to su za sad dve ideje koje, da kažem, koje razmatramo. Verovatno će jedna od tih ideja ili obe da profunkcioniše, ali samo pozivam javnost da i oni možda daju ideje šta na prostoru od 1500 kvadrata u centru grada sa izuzetnim pogledom, kao što možete da vidite i na jedan i na drugi trg i na neke objekte koji se ne vide često iz ove perspektive. Dakle, u samom centru grada to je poseban neki doprinos celom rekonstrukciju da dobijemo prostor od 1500 kvadrata u samom centru. Sama sala Doma vojske je jedina izuzeta iz kompletne rekonstrukcije i kada pogledamo ceo prostor i Dom vojske i Dom kulture, ona će ostati u ovom trenutku jedina bez kompletne rekonstrukcije. Upravo razgovaramo sa Kancelarijom za javno ulaganje da iz viška sredstava eventualno ubacimo i potpuno rekonstrukciju Doma vojske. Ono što je veoma značajno, čini mi se i treba da kažemo, da ćemo delimično rekonstruisati fasadu Doma kulture. Gledat ćemo da kroz projekat energetske sanacije sredimo pre svega portale, stolariju i deo fasade, a čitav ovaj objekat će dobiti jednu funkcionalnu celinu i vizuelnu, naslonit će se na izgled Doma kulture i mislim da ćemo na taj način ulepšati ceo centar grada. Dinamika radova po ugovoru je 540 dana, dakle godinu i po od juna ove godine, kraj 2023. Ja se nadam da će to možda biti i brže, ali to je zvanična dinamika radova. Ovako kako su sada počeli, deluje da će možda biti i brže.